Dobar dan, drage dame, i hvala vam što pratite još jednu epizodu podcasta Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović, a pre nekoliko nedelja na Instagramu sam dobila jednu poruku u kojoj se spominje sindrom o kom u tom momentu ja nisam znala apsolutno ništa. Kako bih vam najavila moju današnju sagovornicu i kako biste dobile već ideju o čemu ćemo danas da pričamo, ja ću da pročitam deo te poruke. Ukoliko vam nekada bude interesantna tema u vezi Ashermanovog sindroma, stanja stečenog prilikom kiretaže, sa svim pratećim okolnostima i detaljima, slobodno me kontaktirajte. Naravno, ja sam istog momenta kontaktirala moju današnju gošću, jer sam i sama htela da saznam kakav je to sindrom, a pre svega, naravno, htela sam da čujem njenu priču, odakle potiče taj sindrom i šta ona sve morala da uradi i još uvek radi da bi postala majka. Moja današnja gošća nam dolazi iz Vršca, ali živi i radi u Novom Sadu, Jelena Varga. Dobar dan, Jelena. Dobar dan. Pre nego što počnemo, želim da ti se zahvalim što si me kontaktirala i što želiš da istupiš javno sa ovakvom pričom. Moram da priznam da me je tvoja priča dosta uzdrmala i sa jedne strane, iako me je uzdrmala, ja se i radujem što će i druge žene imati priliku da čuju ono što se tebi desilo i ono što još uvek proživljavaš, mogu da kažem, na putu do bebe. Pa da krenemo mi odmah od početka. Ti si jedna mlada žena, ti ove godine puniš 30, je li tako? Tako je. A ti i muž ste se upoznali kada si ti imala 26 godina i kao što si meni rekla, odmah ste shvatili da je to i hteli ste odmah da imate bebu. Pa evo, možeš jednostavno da kreneš sa svojom pričom, uvedi nas u sve. Hvala ti na pozivu. Pre svega, veliko mi je zadovoljstvo što ovim putem mogu na neki način da utičem na svijest o tome šta se oko nas dešava i da mi zapravo treba da funkcionišemo zajedno delići ova iskustva, koja nisu ni malo prijatna, ali naravno uz jednu zdravu percepciju i radosno pre svega. Što se tiče početka naše priče, jako brzo smo kliknuli kao par, odmah smo znali u kom pravcu idemo, tako da je ubrzo došlo planiranje bebe. Nismo tada imali nikakvih scenarija u glavi kako to treba da izgleda, šta se tu dešava, zapravo mi ni ne znamo u tom trenutku ni šta, kako funkcioniše folikul, jajna ćelija, spermatozoid, znamo kako se pravi deca i radimo sve što možemo. Uglavnom, to je trajalo skoro 3 godine, da se ništa nije dogodilo, uz redovne posete lekaru, znači ginekološki pregledi, redovni, uredni, sa rečenicama da je sve okej, sve je u redu, samo se vi opustite, sve je u glavi i to je to, ono čuveno. Čuveno, samo se vi opustite, sve je u glavi, da. Ja tada već posle 1 godinu i po dana, već to sa mnom nešto ne rezonuje, kao, pa dobro, ja sam poprilično lagana osoba, racionalna, ne razmišljam previše o stvarima koje se ne dešavaju, razumem da sve ima veći smisao, ok, doći će i to, znači potpuno sam oslobođena bilo kakvog pritiska. Međutim, tu se još neko vreme ništa nije dešavalo i nakon skoro 3 godine dešava se trudnoća. A samo pitanje jedno, pre te prve trudnoće, da li su doktori savjetovali recimo inseminaciju ili je bilo samo ono ništa, opustite se? Apsolutno ništa, dakle ja se vodim kao mlada osoba sa 26 godina i to njima apsolutno ne predstavlja nikakav alarm. Po medicini je to tako. Ja sada iz ove perspektive mogu da kažem da nekada sam imala 26, sada imam 30, prošlo je 4 godine, mi rezultat nemamo. A u sledećem momentu ću imati 35 i onda više neću ni spadati u kategoriju da sam mlada, tako da je jako važno eto i to da se spomene negde kako vreme jako brzo teče, ako se ništa ne učini od samog starta. I u svakom slučaju dolazimo mi do trudnoće.
To je jedna ogromna radost, jedno predivno iskustvo saznanja, gde nemate osjećaj za to da se dogodilo, da samo jedna ushićenost velika i radost. Tada sam shvatila da je to vrsta radosti koja se više neće ponoviti, u smislu svi drugi životni segmenti neće biti tako veliki i radosni kao što je ovo. Ovo je jedan vrhunac te ispunjenosti i osjećanja, pogotovo kada imate iščekivanje od 2,5, skoro 3 godine pre toga. Naravno, a kad je to bilo, kada si ostala u drugom stanju taj prvi put? Pre 1,5 dana, malo više. Dobro. Tako da došli smo do toga. Uradila sam testove, tako sam to potvrdila, zakazala sam prvi ginekološki pregled radi utvrđivanja trudnoće. Tada je trudnoća utvrđena, otišla sam kod lekara koji je važio za odličnog stručnjaka u ginekologiji i akušerstvu, specijalizovan je za hirurgiju. To je u Novom Sadu, je tako? Sadu, tako je. Uopšte nisam birala previše koji lekari i ovo, meni to ništa nije značilo, ovo je moje prvo iskustvo, pustila sam da se stvari odvijaju same od sebe, bez ikakve opterećenosti, sa potpunom verom u proces, da sve se dešava onako kako treba, idem, pratim korake i to je to. Tako da je prilikom prvog pregleda meni utvrđena trudnoća i ništa, čekamo sada srčanu reakciju koja treba da se desi kroz nekih još 1,5 dana. Tako da mi zakazujemo odmah sledeći pregled, dolazimo u narednom momentu, to je bio dogovor i ono što se dešava u međuvremenu, čekajući taj dan drugog pregleda, naravno to je neizvesnost, pa hoće li biti sve ok, pa ovo, pa ono, vi sad tu kreće, pogotovo što vi imate osjećaj da vašem organizmu nije ništa, ja nisam imala nikakve tegobe, nemate osjećaj da je to tu, stalno ide pitanje je li tu, je li dobro, šta se dešava, se razvija ovo, ono. Međutim, to je sve jako slatko. Bez ikakve neke sad preterane sumnje, mi smo se sa time nosili i čekali taj dan. Onda se događa jedno 3 dana pred sam pregled, ja primećujem jedan brown iscedak, krvav iscedak, tako nešto, i shvatam, aha, dobro, šta ovde sad nešto možda nije ok, ali ne razmišljam ja previše, možda je to prosto neka reakcija i to sve. I pozivam ja polikliniku da pitam da li je to normalno, da li trebam da dođem na pregled, šta ćemo sada, gde meni sestra saopštava ukoliko vam je krv sveža, dođite, ali ispratite još jedan dan da vidite hoće li se to pojačavati. Tokom sutrašnjeg dana ja primetim da se to malko blago pojačava, ali ono što je sigurno nestaje, nešto se dešava. Ponovo ih pozivam, oni mi govore dođite da pogledam. Tada smo već bili suprugi jako uznemireni, već se tu javlja brdo nekih pomešanih emocija gde smo onako izbunjeni, ne znamo šta da očekujemo, mi uopšte nismo u toj materiji, mislimo da to sve ide kako treba, pa sad i ako postoji opasnost i to je u redu ako se dogodi. I mi dolazimo kod doktora, tog istog koji je utvrdio trudnoću, gde on prilikom ultrazvuka meni saopštava da kreće pobačaj. U tom momentu ja sam se samo zaledila, ali stavila sam potpuni fokus na to da razumem njega ono što mi on govori. Znači, koncentracija u tom momentu nije baš najčistija. Tražila sam nekoliko puta da mi objasni kako, šta, kako, jer nije moglo da dopre. Bila sam prosto zablokirana i zatečena. Iako sam ja to brzo prebrodila u tom momentu u ambulanti, sela sam s njim, razgovarali smo o tome koje su nam sada opcije. Ponudio mi je 3 opcije, da se uradi kiretaža privatno u njegovoj poliklinici, tu gde on radi. To je bila jedna opcija. Druga opcija je bila da dopustim prirodno krvarenje, čišćenje, da taj plod sam ode, s tim da onda ne znamo da li postoji neka opasnost oko zbog neke infekcije koja može napraviti neke dodatne komplikacije. Treća opcija je da kiretažu isto uradim u državnoj ustanovi, što zahteva samo malo više neke papirologije, ali potpuno isti postupak kao i kod njega. U tom trenutku ja razmišljam na licu mesta i nekako racionalno dolazim do
odluke da dobro, ovde smo započeli, ovde ćemo uraditi keretažu, ja sam za to, ne želim da mi se dese neke komplikacije, iako verujem svom organizmu da će uraditi ono što treba. Da, ne želiš da razmišljaš. Tako je, ne želim da razmišljam, iako sam ja bila negde u dvoumljenju između te dve opcije da to ide prirodno i da se odradi keretaža, znači potpuno dve krajnosti. Da. I onda ja očekujem u tom trenutku ako odlučim da će se raditi keretaža, neko će imati potpunu kontrolu nad mojim stanjem. To je razlika u mojoj glavi u tom momentu. Ako dopustim da ode prirodno, nemamo potpunu kontrolu nad tim. Ok. Ja sam se odlučila za tu keretažu i doktor kada je osetio da ja imam to neko dvoumljenje, on je rekao u jednom momentu, ajde ovako, da vi dođete taj dan, nakon 7 dana, i da mi pogledamo, ako to će sad krenuti krvarenje, da pogledamo da uradimo ultrazvuk, ako je nešto zaostalo, uradit ćemo keretažu, ukoliko to bude u redu, kako treba, posle prirodnog krvarenja, nećemo je uraditi i to je to. Meni je ta informacija bila jako važna. Kao da mi je dalo mogućnost da ja prođem potpuno bezbedno kroz proces. Ja zapravo težim tom prirodnom rešavanju. I onda sam sve vreme mislila odlično. Ajde, možda će moj organizam to odraditi sve kako treba. Da. I odlazim ja tako kući sa tom informacijom i jednom, drugom, trećom, sa svim informacijama i potpuno se usklađujem sa svojom odlukom. Htela bih da napomenem samo kako sam zapravo na mentalnom nivou podnela gubitak u ovom slučaju. Mislim da je to nešto što će značiti nekim drugim ženama koje imaju iskustva pobačaja. Kada se dogodi takva velika radost životna, kada ostvarite konačno taj cilj, vi se toliko vežete za tu radost u trenutku da vam to postaje glavno. Sve ostalo u životu što se dešava tokom tih dana i tog perioda skroz je u redu, totalno je nebitno. Sve može, ali vi imate svoju veliku glavnu radost. Sledećeg jutra, nakon tog saznanja da je krenuo pobačaj, ja sam ostala sama kod kuće, potreban mi je bio moj mir, da ja prođem svoje dubinske slojeve mog stanja i onoga šta me zapravo rastužuje u celoj ovoj priči. Tada sam shvatila da je mene tada rastužilo to što ja tu veliku radost sada trebam da otpustim. I kada mi je ta rečenica onako prirodno došla u mom unutrašnjem monologu, ja sam se samo okrenula oko sebe i stavila potpuni fokus, verovali ili ne, na ugaonu garnituru na kojoj sedim. Ok, ovu radost puštaš, ali zato imaš krov nad glavom, imaš sve ostalo što te okružuje, imaš stan, imaš predivne odnose oko sebe sa prijateljima, sa partnerom, kao bajka, znači sve to imaš. I tada sam odlučila da mi nikada neće postati veće ono što nemam od onoga što imam. Ta zahvalnost u trenutku je mene vodila iz dana u dan. To je nešto što je kod mene prirodno, neko možda će ovo čuti prvi put i možda će biti korisno. Tako da je od trećeg dana tog celokupnog iskustva... Izvini Jelena, moram samo da te prekinem, jako si lepo ovo rekla. Hvala ti. Od trećeg dana nakon tog iskustva koje je bilo ujedno i prosvetljujuće za mene, znači ja sam u teškom iskustvu pokušavala da nalazim moje nove percepcije, viđenje situacije i to je nešto što sami sebi možemo da omogućimo. Ja sam onda bila potpuno orijentisana ka rešavanju dalje. Šta dalje? Odradit ćemo tu keretažu. Došao je taj dan, otišli smo kod doktora i ja sam potpuno bezbrižna zato što sam prethodnih 7 dana imala prirodno krvarenje. To nije bilo zaista u mom slučaju ništa ekstremno, to je bila kao jedna klasična menstruacija i to je sve.
Tako da ja tu nisam doživela nikakve padove, to je prošlo i ono što sam ja primetila tog 6. i 7. dana pred kiretažu jeste to da je moje krvarenje već oslabilo. Znači ja sam sad već ubeđena Da je to to. neće trebati da se radi kiretaža, ma 100%, moj organizam je mašina, ma sve je okej. I ja idem s tim uverenjem i držim se onoga što mi je doktor rekao. Uradit ćemo pregled pre nego što krenemo na kiretažu, ukoliko je ona uopšte potrebna. Da. Ja očekujem da će on reći ne treba, ovo je sve u redu. Ok, otvorena sam opet i za opciju da treba. Kada sam se pojavila na poliklinici, primetila sam da je tamo sve već spremno. Ok, spremno je, tu je anestezijolog, svi su tu, doktora nema tu trenutno, on je u drugoj ordinaciji. Mene sestre... Spremno bez pregleda, jel? Tako je. Znači, on je u drugoj ordinaciji, ja dolazim, oni mene već stavljaju na sto i ja u tih možda 2-3 minuta osjećam jak impuls iz dubine, on nije okej. Nije ovo okej, nešto tu meni ne štima. Pogotovo što očekujem da prvo budem pregledana. Ja zaustavljam sve i govorim medicinskoj sestri da nije bio ovakav dogovor. Doktor mi je rekao da će me prvo pregledati, da utvrdi stanje kakvo je, pa ćemo onda raditi kiretažu ukoliko je potrebna. Gde je ona odreagovala, ajde sačekajte samo malo, pregledat ćemo vas. I mogu da kažem slobodno da taj sledeći korak gde sam ja bukvalno odvedena na taj pregled, to je izgledalo kao ajde kad tražiš, ajde da te pregledam. Kad već smaraš toliko, jel? Da, to je bio moj doživljaj. Meni je potpuno jasno da su oni već bili spremni, njima je to rutinska intervencija, piše im na rasporedu kiretaža, odradit će kiretažu i to je to. Ok, doktor je tada utvrdio i rekao, pa ja bih da mi ovo ipak pročistimo još malo, da mi budemo bezbedni. Ja sam se u tom momentu odmah prešaltala, znači mentalno sam donela novu odluku, odnosno pomirila se s situacijom, dobro, ideš sad. To je to. Odrađena je kiretaža, ja sam se lagano oporavila posle toga i dobili smo instrukcije šta se dešava, trebalo bi da se pojavi ciklus odmah, jel te, i da mi posle 2-3 meseca možemo već da krenemo ponovo da radimo na tome da napravimo bebu. Da, dok se ti regenerišeš. Tako je, to je nešto što je onako standardno i u redu. Tako da ja u tom momentu ne očekujem nikakve komplikacije, sve dok nije nakon te prve kiretaže došao dan da meni treba da se pojavi ciklus. Moj ciklus je inače tokom celog života potpuno tačan, da ja bukvalno nekad mogu i da znam da li će to biti sat vremena ranije, kasnije, znam kakav je i potpuno je besprekorno tačan. Tako da u tom momentu nakon kiretaže dolazi prvi ciklus, odnosno ne pojavljuje se uz sve prateće simptome. Dakle, ja imam bolove, klasične menstrualne bolove, ja se osjećam kao da ću ja dobiti menstruaciju, međutim, prolaze 3 dana, ona se ne pojavljuje i ništa se ne dešava. Posle 3 dana ja shvatam da mene popuštaju ti simptomi, i ja pozivam doktora, imala sam njegov kontakt, mogla sam uvek da ga kontaktiram, što je super, gde on meni govori, s obzirom na tu situaciju, ajde da sačekamo malo, nekim ženama treba više vremena da im se organizam oporavi i to sve, ajde da mi sačekamo sledeći mesec. A nije te pozvao recimo da dođeš na pregled da vidimo šta, ne? Ne, nije. Ja sam smatrala da to nije potrebno, potpuno sam bila prepuštena, nemam razloga da sumnjam ni u šta zato što je to moje prvo iskustvo. Ja znam da postoje razna iskustva oko nas, ali ja se oslanjam na ono svoje. Znači nisu nam doživljaji isti, ne razmišlja svako na isti način i potpuno je u redu. Ja sam dopuštala da se moje iskustvo samo iskreira, da vidimo kuda će me dovesti. Dobro. Onda se dešava sledeći mesec, ponavlja se ista priča da ja ponovo imam simptome na datum kada dolazi ciklus,
Sve je tu, ali se menstruacija ne pojavljuje. Ja ponovo pozivam doktora gde on meni ponovo govori istu stvar. Ponovo da dođe sledeći mesec ili šta? Da, da sačekamo sledeći. Ajde da sačekamo još do sledećeg meseca pa ćemo videti šta je. Ja kažem dobro, ajde. Sad mi to malo već onako čudnovato. Sad tu već kreće guglanje koje kakvo. Ja sad tražim odgovore na drugim mestima umesto da ih dobijem tamo gde treba. Znači to je jako važno. Dolazi treći mesec. Da, ti čekaš treći mesec dolazi. Da. Meni se opet dešava ista stvar. Ja opet imam bolove i sada su to već bolovi koji su toliko teški da ja uzimam 3 slobodna dana na poslu odsustva zato što ja ne mogu da funkcionišem jer meni pritisak iz donjeg dela stomaka prelazi na gornji deo stomaka. Znači tu se nešto dešava. Ja ponovo pozivam doktora i kažem mu, doktore, ponovo je ista situacija, evo ovo je sada 3. mesec, ja ne znam šta da radim, šta ćemo? Gde on meni ponovo kaže istu stvar, hajde da sačekam. 4. mesec. I posle tog razgovora sa njim ja više nisam mogla da se uskladim. Ok, on čovek govori to što govori, da li to ima smisla, ja nisam stručna da procenim. A kako je on nešto objašnjavao, kao pa ništa, to ti je možda zbog jeretaže, možda ti se nisu vratili hormoni, ali bilo šta nešto? Nikakve informacije, znači sve se baziralo na tome da je sve to različito od organizma do organizma. Znači ne daje neki opšti odgovor koji sad može se uklopiti u realnu sliku, a i ne mora, ajde da kažem. I ja sam u tom momentu shvatila, dobro, prošlo je 3 meseca, nešto mi tu nije okej, slušajući tuđa druga iskustva koja su mi pomogla da shvatim šta je ispravno pravilan tok, šta je nepravilan tok razvoja i dešavanja. Ja tada odlučujem da ne mogu više s tim da se uskladim i odlazim kod bilo kog slobodnog doktora u tom trenutku. Znači, taj moment je bio tvoja odluka da potražiš drugo mišljenje? Koji idem da potražim drugo mišljenje jer sa ovim načinom više ne mogu da se uskladim. Ono što ja mogu da uradim u ovom trenutku je bilo da se obratim drugom licu. Tako sam i postupila. U tom momentu nisam uopšte želela da znam koja je doktorova specijalnost, koliko je stručan, da li je na dobrom glasu ili nije, jer prosto u ovom iskustvu videla sam da mi ta informacija apsolutno nije odlučujuća niti bitna. I kako si onda izabrala drugog doktora? Nazvala sam državnu ustanovu i tražila sam da mi daju bilo koji slobodan termin u roku do kraja dana, da odem na pregled kod bilo koga ko ima slobodan termin. Mi znamo da lekari koji su jako primećeni na dobrom glasu su često jako zauzeti, da se jako teško dolazi do termina i da žene prolaze kroz sve i svašta da bi otišle na jedan termin. Ja sam razmišljala da nije mi to važno, samo neka me neko pogleda. Ako nije preposećen lekar, pa odlično za mene, neću gubiti vreme čekajući. Da, ali opet i mi svi kada idemo kod bilo kog doktora, bilo koje specijalnosti, ti polaziš od te tačke da su oni završili određene škole, da imaju određeni nivo specijalizacije i da znaju šta rade, bez obzira da li su na glasu ili ne, je li tako? Jeste, samo što eto u ovom slučaju ja sam već imala jedno iskustvo gde nisam osetila takvu vrstu poštovanja i posvećenosti, gde sam videla da se stvari rade rutinski i da oni nisu u dovoljnom toku sa nama pacijentima. I onda sam iz tog razloga odlučila da obrnem stvari, ok, otići ću kod nekoga ko će imati vremena za mene i ko će mi biti dostupan. Ne mora da bude poznat i ne znam šta. Ne, otići ću tako. I onda sam ja otišla kod jednog doktora koji je bio slobodan i odlučila tu ću ja sada dolaziti, može.
i on je mene pregledao, prvi pregled, ja sam njemu ispričala celu istoriju kratku i to sve, gde je on prilikom prvog ultrazvuka meni odmah uspostavio dijagnozu. I ja sam se šokirala. Gde je on meni rekao, ovo je Ashermanov sindrom. I u tom trenutku sećam se da sam još nakon kiretaže, dok sam malo googlala i istraživala kakve su posledice, koji su rizici, da li ih ima, mada sa uverenjem da je danas 21. vek i da je medicina uznapredovala i da se bilo kakvi rizici mnogo ređe dešavaju, uopšte se nisam time opterećivala, ali se sećam da sam pročitala jedan kratki članak o tom Ashermanovom sindromu. Tako da sam ja dobro znala šta je to i kako to izgleda i meni se to uopšte nije svidelo dok sam tada čitala. Znači, on je samo na osnovu tog pregleda došao do tog zaključka, da je to Asherman. Dobro. Da li možeš da nam objasniš šta je to? Da. Kada mi je saopštio, ja sam samo pomislila, samo ne to. Znači, totalni down, samo ne to. Ashermanov sindrom, kako je i on meni objasnio i kako mi je dosta lekara posle njega objašnjavalo, jer je meni bilo potrebno da mi se situacija razjasni, da dobijem sliku. Dosta sam i sama istraživala o tome. Ashermanov sindrom je stečeno stanje koje se u mom slučaju desilo prilikom kiretaže. Dakle, mi imamo u materici funkcionalni sloj i mišićni sloj. U mom slučaju je funkcionalni sloj ispao prilikom prirodnog krvarenja tokom 7 dana usled spontanog pobačaja. To je nešto što se prirodno dogodi, tako je menstruacija nastaje. Na to stanje gde su meni zidovi materice već oslabljeni prirodnim procesom, meni je odrađena kiretaža gde su mi oštećeni mišićni delovi. Znači mišićni deo materice iz kojeg treba funkcionalni deo da iznikne. Tu gde se desilo oštećenje su nastale priraslice, ožiljna tkiva koja zapravo zakrčuju put da krv teče, da ciklus krene kako treba. Zapravo sam ja sva 5 meseci imala ciklus, moj organizam radi, moji jajnici rade. Sve se dešava kako treba, ali moja krv ne može da izađe napolje i ona ostaje negde zarobljena u organizmu. Tako da to je slika koju sam ja imala. Da li ti je doktor rekao u tom momentu koji je zaključio da imaš taj sindrom, da li ti je on objasnio da li bi to možda moglo da utiče na začeće u budućnosti? Da, u suštini postoji veliki rizik od ponovnih spontanih pobačaja, jer naravno te priraslice zapravo smanjuju prostor u materici. To ne bi plod opstao uopšte u takvim uslovima i ovaj moj slučaj je zapravo bio jedan od lakših slučajeva što se tiče Ashermanovog sindroma. Znači imamo i druge situacije kada priraslice nastanu u predelu jajovoda gde zakrčuju put jajovoda i onda je to dodatni problem. Ashermanov sindrom inače nastaje prilikom bilo kakve unutrašnje intervencije. Znači, bilo šta da se radi, postoji mogućnost da on nastane. U ovom slučaju je to bilo zbog agresivnog postupka kiretaže. Može biti bilo šta drugo, miomi, polipi i ostalo, uklanjanje, to je prosto taj rizik 1 u milion. I ono što mi je doktor odmah predložio, taj kod kojeg sam prvi put došla, bilo je to da se uradi histeroskopija, ona je predložena kao lek za ove situacije i ništa, to je to. Ja sam se potpuno uskladila, želela sam da znam koji su moji dalji koraci, krenula sam na pripremu. To je taj doktor u državnoj bolnici, je li tako? Tako je. Bila sam uplašena, bila sam izbunjena i sad odjednom se dešava komplikacija nišćega, ja potpuno zdrava bila, mlada i ostalo, kako sad ovo? I u svakom slučaju ništa. Ja u tom trenutku obradim sve te informacije i
potpuno se orijentišem ka tom rješavanju. Znači, ne zanima me, desilo se šta se desilo, šta ja sad da radim, to je to, neću uopšte da dižem dramu, paniku, nije to racionalno, idem da rešavam svoju stvar i idemo dalje. Da li si ti sa dijagnozom od tog drugog doktora, da li si možda otišla kod onog prvog doktora i rekla mu, hej, vidite vi šta? Čula sam se s njim putem telefona u momentu kada sam trebala da odradim pripremu za histeroskopiju. Želela sam samo da ga pozovem, da mu se javim i da čujem njega šta ima da kaže na to, ne bi li mi otkrio nešto još od informacija. Jer meni je tad trebalo što više informacija, da ja poslužim po glavi mojoj da će to biti pozitivno na kraju, da ću se to riješiti. Apsolutno sam bila smirena, nisam imala nikakav specijalan bes u sebi, nisam smatrala da njegova je odgovornost, da moja je odgovornost što ja nisam znala o tome ništa, što možda ja nisam drugačije postupila. Desila se greška i to je to. Ja ne želim time da se bavim, ali sam ga pozvala i on je meni preko telefona objasnio isto što je objasnio i ovaj doktor koji mi je ustanovio dijagnozu. Ja sam njemu sve to rekla, da sam otišla kod drugog lekara, nismo se mi tu ništa puno zadržavali u priči i on je meni rekao, uradit ćete to i to, šaljem vam pripremu, znači sa svojim potpisom. Imao je verovatno i on potrebu da učini makar to kada je već takva situacija. To je meni dosta pomoglo, ja sam odradila pripremu i više se nikada nisam čula sa tim lekarom. Dobro. I onda si išla na prvu histeroskopiju. Tako je, urađena je prva histeroskopija, bila je poprilično uspešna, sve to onako delovalo ok i ja sam bila jako pozitivna. U momentu kada mi je ustanovljena dijagnoza, ja sam bila srećna zbog toga što sam konačno imala dijagnozu. Znaš šta je problem. Tako je, posle 5 meseci izostanka ciklusa, ja konačno imam sada stanje i to je to. Idemo ka rešavanju. Dešava se histeroskopija, ja sam u tom trenutku jako pozitivna, odlično, sve će to biti super, nema šta, idemo, pratimo korake, slušamo njih, mi ne znamo i to je to. Odrađena mi je ta prva histeroskopija, brzo sam se i tu oporavila, sve ok, svaka kontrola je bila uredna, koristila sam neku terapiju hormonsku koja zapravo potpomaže da se taj endometrijum regeneriše i u međuvremenu dogodilo se to da smo suprug i ja napravili venčanje. To je onako jedan predivan moment da smo mi zapravo bez obzira na ovo naše stanje koje proživljavamo, situacije koje nam se dešavaju sad tu već mesecima, mi smo potpuno održavali našu radost i razmišljali ajde da uradimo sad nešto ponovo jako dobro, da nam se nešto dešava i maksimalno smo koristili to vreme i tako je došlo i do venčanja koje je bilo predivno, puno radosti i ljubavi, tog zajedništva, partnerstva, oslonca, podrške, kao i uvek do sada i tada smo se osjećali kao da smo najjači na svetu i kao da nema, ništa to za nas nije strašno. To je prosto energija kojom volimo da mi odišemo. Tako se i ponašamo. U svakom slučaju, nakon našeg venčanja, medenog meseca, dešava se da 5. dan na medenom mesecu dolazi prijateljica menstruacija, pojavljuje se. Da, baš u pravo vreme. To je bila radost, ushićenost. Ja kažem, došlo je to, idemo dalje. Eto, i da se neko raduje menstruaciji. To sam htjela baš da spomenem koliko je apsurdno, znači, jedan period života, skoro 3 godine, ja jedva čekam da mi jednom u životu izostane. Znači, jednom kad mi izostane, znači to je to. Onda u sledećem periodu života, ja jedva čekam da se ona pojavi. Meni ona sad treba, to je sada znak da mogu dalje da idem, da se to vrati sve u balans, da sve bude ok. Tako da je to jako zanimljivo. Mi smo se opet radovali. Radovali smo se i kad smo dobili dijagnozu i kad smo dobili ciklus. Sve je to nama bio razlog za radost.
I reci mi, da li je to bio kraj tvojih problema ili si morala ponovo da ideš na histeroskopiju? Morala sam ponovo, znači imala sam ja tu te redovne kontrole dok ispijam i terapije, pa dok se pojavio ciklus, pa dok je on prošao, onda još jedna redovna kontrola, gde je doktor tadašnji koji je radio histeroskopiju, to je treći doktor, specijalizovan je baš za histeroskopije i on je tada odlučio da ponovimo histeroskopiju. Tu je verovatno malo ostalo priraslica, jer krvarenje je meni dosta onako oskudnije nego što je bilo ranije tokom života, tako da je on odlučio da to ponovi i da rešimo da to sve dalje funkcioniše kako treba. Desila se ta druga histeroskopija, sećam se u tom trenutku kao, ajde, prvo iskustvo u bolnici, pa sad kako to funkcioniše, pojaviš se tamo, šta radiš, šta ti treba od opreme, ovo, ono. Ja sam sva bila onako pažljiva, dobro, šta je red, kakav je red, ponašanje u ustanovi, ne znam ja. Međutim, vrlo sam oslobođena prirodno onako, ali drugi put moje iskustvo je bilo, pa ja sam tamo domaći, sad tamo ja dočekujem druge žene, to je meni sada ništa, sve dobro. I u svakom slučaju, prošla je i druga histeroskopija uspešno, ja sam tada otpuštena iz bolnice uz izveštaj na kojem piše da je to ukratko sve u redu, tačno napisano šta je rađeno, odakle su skidane priraslice i to, i rečenica zaostalo sve redovne kontrole kod svog izabranog ginekologa. I sad ono što mene zanima u tom trenutku, dobro, prošli smo to i to. Kako ja sada znam, da li ja imam zeleno svetlo da prirodno počnemo da radimo ponovo na ostvarenju trudnoće? Meni to niko ne govori. Šta znači rečenica redovni pregledi kod izabranog ginekologa? Šta to znači? Meni to ništa ne znači. Ja to radim pa radim. Da ja u tom momentu pitam sestru, a recite mi samo kako je sad stanje moje materice, kakav mi je volumen, kako sam ja sada, da li ja mogu da planiram trudnoću, da li mogu odmah da počnem sa tim, koji su mi dalji koraci. Mene sestra gleda i kaže, pogleda ona izveštaj još jednom i kaže, pa da, možete slobodno, za sve što budete imali, slobodno se obratite vašem ginekologu na redovne preglede, ako vam trebaju neki brisevi, papa testovi, ovo ono, sve obavite tamo i sve u redu vi možete. Ja sam totalno sumnjičala u tom trenutku. Prvo što doktora nisam dočekala, kojeg sam čekala otprilike 5 sati da me obiđe. Ja nisam više mogla da čekam čoveka, rekla idem ja kući pa ću onda ajde ponovo u obilaske. I ja sam ubrzo zakazala pregled kod mog izabranog lekara, da mi on uradi ultrazvuk, da sa njim pokušamo da utvrdimo koje je stanje moje materice, na šta je on pozitivno reagovao, prilikom dolaska rekao mi je da sačekamo jedno 2-3 meseca, tanak je endometrijum, potrebno mu je da se obnovi i da dostigne neki odgovarajući volumen, tako da ćemo pratiti situaciju. Ok, meni to odgovara, ali sad ja tu vidim jednu nelogičnost i to je ono što je jako konfuzno i zbunjujuće. Otpuštena sam uz rečenicu slobodno planirajte, slobodno radite na tome, a moj izabrani doktor mi govori hajde da sačekamo 2 meseca. Znači velika je to razlika. Znači stvari nisu tu perfektne. I onda ja vidim, dobro, šta da sam odmah uspela da ostanem trudna, čim sam izašla iz bolnice, kakav bi ja rizik zapravo nosila time. Da li bi opet došlo do pobačaja, nisi sigurna, da? A to je moja prva trauma. Prva trauma mi je pobačaj, druga trauma mi je posledica nekog procesa intervencije i tako dalje. Znači, ja sve tu moram da poslužim da mi bude jasno i da razumem šta mi se dešava. A ne mogu sama, potrebna mi je stručna pomoć da razumem, shvatim i da se uradi šta je potrebno. I u tom trenutku mi odlučimo da slušamo tog doktora i umeđu vremenu se dešava da moj suprug odlazi da proveri nalaze svoje, da uradi spermogram. Jeste vi u tom momentu razmišljali o vantelesnoj ili ne još? Uopšte.
Uopšte nismo razmišljali da ćemo ići tim putem, jer nama to niko nikada nije spomenuo u bilo kom kontekstu. Dobro. I onda nismo išli tom putanjom. On je odradio tada spermogram, čekali smo nalaze, ja sam umeđu vremenu otišla kod još jednog specijaliste za sterilitet, da mi i on utvrdi kakav mi je endometrijum. Znači sad mene samo to zanima. Treći doktor. Pa nije, malo više. Eto se izgubila koliko ih je bilo. Dobro. Četvrti je doktor. Četvrti, da. Prvi, drugi, jeste četvrti. I gde on meni govori, čovek, da, to je u redu, jasna mu je slika, jasno mu je šta je bilo, šta se dešavalo, endometrijum je okej, neće tu biti nikakvih problema. Ja ga pitam, dobro, ako ja sada ostanem trudna, da li moja materica može da podnese plod ukoliko je ona tanka, oslabljena? Meni to nikako nije jasno. Neko kaže može, neko kaže ajde da sačekamo, može, pa ajde da sačekamo. I on meni kaže može, to je bezbedno, ona je obnovljena, ona je nova. Dobro, odlično. Dobro. A s druge strane stiže spermogram, rezultat. Tako je. U trećem trenutku saznajemo da suprug ima u tom momentu loš spermogram i to je nama bio još jedan šok, jer ja nisam nešto sumnjala, nije ni on, ali kao super što smo to odradili, pa da proverimo sve te strane. I mi sa tim nalazom odlazimo kod mog doktora koji čeka sa nama da prođe 2 meseca, da se ponovo pojavimo, da utvrdimo da li volumen materice pravilno raste. I nosimo mu taj nalaz, gde on meni govori pa okej, to je volumen je okej, nije on svuda ravnomeran, znači tu gde su bila ožiljna tkiva tu je nešto tanji, a ovaj ostatak je onakav kakav treba da bude. Znači to je dovoljno za začeće, za implantaciju ploda i materica to može da iznese. Super, dobro. Ali sad, pošto imamo tu situaciju sa suprugovim nalazom spermograma, on nama govori da uz ova 2 papira, njegovo stanje i moju dijagnozu koju sam imala, mi ispunjavamo sve uslove za vantelesnu oplodnju. Znači, to je prvi put da je meni predloženo i ja onako razmišljam, pa dobro, gde on meni govori možete vi da pokušavate prirodno, okej da pokušavate prirodno, može da se dogodi, znači nije to ništa sporno, ali može da potraje, ne znate kad će se dogoditi. Možda je bolje za vas da budete u kontrolisanim uslovima i da se na tome radi veštačkim putem. Mi se u tom trenutku potpuno otvaramo za tu opciju, jer nekako kroz ceo proces više je i nama dosta svega, puno smo orijentisani ka rešavanju nekog izazova, znači to se stalno menja. I ajde sad da radimo konkretne stvari, da se uputimo na to, da tražimo informacije. Tako da... Jeste već prošli komisije i sve to ostalo? Nismo još, radili smo. Išlo je to sve, ja sam radila pripreme, skupljanje nalaza, sve ono što se inače radi i mi smo sada nedavno imali komisiju i sada smo trenutno u fazi da čekamo poziv za vantelesnu oplodnju. Dobro. Kako se osjećaš povodom toga? Pošto ulaziš u nešto, da kažemo, nepoznato. Evo, ovaj podcast pokušava malo da uradi neku klarifikaciju na sve to. Zapravo epizoda koja će uskoro da izađe, jedna epizoda ćemo pričati o celom procesu sa te medicinske strane. Kako se ti osjećaš vezano za... Imamo u svom okruženju dosta žena koje su i trenutno u procesu vantelesne oplodnje i bile u procesu i tako da imam dosta tih informacija kakvi sve ishodi tu mogu biti. Da li misliš da je važno da budeš informisana? Ja, to je ključna stvar jer ono što sam ja ustanovila kroz sve ovo je zapravo da mi ne možemo dozvoliti da
lekari obavljaju preglede za 10 minuta. Mi ne možemo to dozvoliti. Mi trebamo tražiti adekvatan tretman. Naravno, sve shodno prema slučaju, ko kakav izazov ima, negde nije potrebno duže od 10 minuta, to je potpuno validno. Ali ja sam bila u trenucima kada mi ništa nije bilo jasno, a bila uskraćena za mnoštvo informacija, gde kada mi kod njih provedemo 10 minuta i oni rutinski odrade stvari, ne izgovore nam ono možda najvažnije, ne potrude se da nam približe situaciju, mi onda tih njihovih 10 minuta kada dođemo kući razlažemo na naredne 3 godine. Mi naredne 3 godine vrtimo u glavi razgovor koji je trajao 10 minuta i preispitujemo da li mi je rekao ovo, da li mi je rekao, da li sam ja dobro razumela ovo, pa šta sad da radim. Tako da žene koje imaju potrebu da znaju, da budu sigurne u tome da su dobile informacije, što mi potpuno zaslužujemo, to su ljudi koji se bave našim organizmom, znači ako ću dozvoliti da mi neko čeprka po organizmu, moram tako da kažem, tražit ću da mi se objasni proces kroz koji ja prolazim. Terapija, moram da znam šta primam, želim da znam šta primam, mene to zanima, ja sam u pitanju, nije strano telo, ja sam u pitanju. I kada se svako zauzme na taj način za sebe, mislim da ćemo dobiti od lekara tačno ono što nam treba, tačno ono što oni mogu da pruže. Možda smo ih i mi malo navikli na tretman takav da se mi njima potpuno prepuštamo bez ikakve zainteresovanosti u smislu da ne tražimo u njih, već potpuno i slepo verujemo da će to biti. Neće biti okej, i oni greše, i oni imaju svoje nedoumice i ko zna šta sve, i oni su ljudi, ali potrebno je da mi pokažemo drugačiji pristup, da se mi ponašamo tako da jasno izgovorimo, ne razumem to, ne razumem ovo, molim vas objasnite mi da bi mi bilo lakše da se nosim sa ovim stvarima. To je nešto što mi falilo. Tako da verujem da većina se osjeća isto tako, ali kažem, hajde da krenemo od nas. Eto, umeđu vremenu sam, dok čekamo ovu komisiju, poziv za vantelesnu oplodnju, ja sam odlučila da ipak privatno odem kod lekara kojeg smo izabrali da nam radi tu vantelesnu oplodnju, najviše zbog mog stanja, upravo zbog toga da još jednom utvrdim i potvrdim da je moja materica okej. Tako da ja čak u trudnoći koja sledi potencijalno, ni ne razmišljam, meni je sad i dalje fokus na tome da mi utvrdimo da sam ja bezbedna, da ću ja to sve moći da iznesem. Tako da sam otišla kod njega da se upoznamo. I šta je rekao, to me zanima, pošto si pripremama za ovaj intervju se spomenula da ćeš ići kod 5. doktora, pa sad eto, ispričaj i meni, premijer. Ovo su 2 pregleda u razmaku od 5 dana, gde je i na prvom i na drugom pregledu stanje moje materice imalo progres, znači shodno danu u ciklusu, tako da mi dostižemo volumen koji je tu potreban. Ja sam imala naravno podpitanja, da li vi vidite da je ona meni neravnomerna, da li vidite da nije svuda taj volumen kako treba, da vidim, i onda mi je sam čovek pokazao, vidite ovde. Dosta onako jedan prikladniji način smo imali. Da li je tako malo više približio tvoj... Tako je, približio mi je i mogu da kažem da mi je ulio dodatnu veru u proces, i bez obzira na to i bez obzira na bilo koji ishod koji nas čeka, ja sam stava da sigurnost moram sama sebi da pružim. To je nešto što ja moram da imam unutar sebe, jer niko nema kontrolu nad ovim stvarima, nemaju ni lekari kontrolu nad time kakav će ishod biti tokom vantelesne oplodnje. Onda šta nam drugo preostaje? Onda nam preostaje da se mi bavimo sobom. Znači da mi sami sebi stvaramo oazu sigurnosti, podrške, topline, vere, davanja višeg smisla celoj ovoj situaciji. Imam neka čvrsta uverenja koja sam samo s pomoć ovog iskustva i razvila, na čemu sam neizmerno zahvalna. Jasno mi je šta se oko nas dešava, jasno mi je da nas ima jako puno sa ovakvim izazovima, da se parovi nose sa tim na razne neke načine, ali ja sam odlučila da svojoj priči dam jedan totalno drugi oblik. Menjala sam percepcije iz dana u dan dok nisam naišla na jednu koja
potpuno rezonuje sa mnom i koja mi služi. A to je percepcija da mi zapravo stvaramo borce. Svi mi koji imamo ovakva iskustva, koji toliko dugo čekamo tu decu, toliko smo ih željni i čekamo ih i prolazimo kroz sve ovo, očekujem da su to duše koje jedva čekaju da dodirnu ovaj fizički svet, da sve taknu, pomirišu, dožive i mi smo ti koji ćemo mi njima to pružiti. Definitivno. Jer nećemo uzeti naše roditeljstvo zdravo za gotovo. I tekako će ta deca biti zbrinuta, stabilna, jaka, tako da nam dolaze deca sa svešću iz 6. dimenzije, totalno drugačija i verujem, duboko verujem u to. Tako da mene raduje ovaj proces. Uspela sam da dođem do tog momenta, ne znamo šta sledi, možda i neće biti uspešna vantelesna oplodnja, a možda se ja nikada i neću ostvariti kao majka. I to je činjenica koju sam morala da obradim i razmotrim. I opet sam do radosti u tom saznanju došla kroz zahvalnost, gde sam rekla, dobro, imam ja šta da radim u svom životu, čak i ako ne budem majka. To je jedna uloga, ali ja imam mnogo više uloga. Ja sam sestra, ja sam ćerka, ja sam prijateljica, ja sam buduća kuma, ja sam toliko toga, tako da me iskustvo majčinstva zapravo ne definiše ukoliko ga nema ili ukoliko ga neko ne želi. Tako da to su neke poruke koje ja ih svakog dana instaliram u mojoj glavi i to mi pomaže da se nosim i da stvaram sama novu percepciju bilo čega. Pa hvala ti, Jelena, što si nas podsjetila na to, jer ja znam iz ličnog iskustva, a verujem i iskustvo mnogo žena koje slušaju ovaj podcast, mi se toliko fokusiramo na to, na taj moment da ja moram da postanem mama i bukvalno ceo život nam se svede samo na to, idem glavom kroz zid samo da postanem, da mi potpuno zaboravimo, kao što si rekla, i da sam ja i prijateljica, i da sam žena, i da sam kuma i sve ostalo što si navela. Tako da moram da kažem da filozofija kojom se ti vodiš zaista ima smisla i lično mene si podsjetila da i ja treba tako da razmišljam, a verujem mnogo žena koje ovo slušaju. Htela sam još da te pitam, pričala si o lekarima i naravno sumnjaš, jel tako, obzirom da je ovo već peti doktor kod kojeg si otišla, ali ajde, on ti uliva poverenje. Kako misliš da ti lično možeš da vratiš veru u lekare? Pa ja lično mislim da to mogu da učinim samo ako se ja budem ponašala u skladu sama sa sobom kada se pojavim ispred lekara. Znači na licu mesta i to je to. Da. Biti slobodan, shvatiti da imamo pravo da tražimo, ako nešto debelo plaćamo pogotovo, u svakom slučaju to je njihov deo posla, a naše je da mi njima kažemo svoje potrebe. Jer ako mi njima ne kažemo svoje potrebe, pa ni oni ne mogu da znaju kako da nam adekvatno pomognu, pa onda to često postane neadekvatno ili nešto se prećuti i tako dalje. Znači, bavite se svojim pitanjima, razmišljajte šta je ono što vas muči, koči i tako dalje i razgovarajte sa stručnim ljudima, pokažite stav, da želite odgovore i da ste potpuno otvoreni za to. To je ono što mi možemo da uradimo. I korak po korak, ako to bude radila svaka druga žena, svaka treća žena, ja verujem da se stvari mogu izmeniti. Ne verujem da lekari nemaju svest o tome, ja verujem da oni smatraju da smo mi već upućeni pomoću foruma i ostalih stvari. Nije dovoljno, bitno je da budemo u toku sa njima kao i oni sa nama. Da, sigurno. Moram da kažem da iz ove tvoje priče ja sam došla do zaključka da ti, iako si mlada, da si ti jedna veoma racionalna i veoma snažna žena i ja ti zaista želim mnogo sreće i da ti i ta prva vantelesna odmah bude uspešna. Hvala ti puno. I reci mi evo za kraj iz ove tvoje priče šta je jednu stvar koju bi ti poručila ženama koje
bi žene trebalo da zapamte, recimo? Pa voljela bih da zapamte da je okej nositi se sa svim emocijama koje ovo iskustvo nosi. Da je okej da se pusti i tuga i suza, da se odtuguje i da obiđemo sve delove sebe, unutrašnje slojeve tog stanja, da nikada ne dopuste sebi osjećaj krivice zbog bilo čega što im se dešava, da razvijaju potpunu veru da je moguće, da ne klonu duhom, da budu okrenute ka toj vrsti spiritualnosti, da namire svoje unutrašnje potrebe kroz bilo koje druge stvari i da uvek budu zahvalne na svemu što imaju, mnogo više od bilo kog nedostatka trenutnog. Da prosto ovaj život je jedno čudo i nismo mi tu bačeni da se snalazimo kako god znamo i umemo, sve i tekako ima smisla. Ako trenutno ne vidimo širu sliku, vidjet ćemo je za neko vreme. To je sigurno tako i više puta sam u životu osetila to na svojoj koži, tako da imam dokazane recepte za nošenje kroz ovakve situacije. Bilo koja priča koju imamo, mi sami njoj dajemo smisao. Niko joj neće dati smisao, mi joj sami dajemo smisao, njenu svrhu, ulogu, zašto se dešava i kako se dešava. Pa prema tome, ja predlažem da svako za sebe izabere najbolju percepciju koja ga neće remetiti, koja ga neće gušiti, daviti, već nešto što će ga nadahnjivati i izvlačiti iz nekih teških faza. Eto. Divno. Žene, čule ste, jedna divna poruka za kraj. Jelena, divna priča, svaka naša priča do sad koju sam čula je na svoj način divna, jedinstvena i iz svake priče do sad, a i sigurno sam i u budućem, ćemo uspeti nešto da naučimo pre svega. Imali ste priliku da čujete Jeleninu priču, sa 26 godina je krenula u borbu za potomstvo, sad ima 30 godina i još uvek se nije ostvarila kao majka, ne svojom greškom, ali ja sam sigurna da će da se to desi vrlo brzo. Sad sam te upoznala i sad vidim koliko imaš, koliko si snažna i koliko je tvoja volja u stvari snažna. Tako da hvala ti, Jelena, još jednom. Da li možda žene, ako budu htele da ti postave neko pitanje, da li mogu nekako da te kontaktiraju? Slobodno mogu da me kontaktiraju putem Instagrama. Bilo kakvo pitanje, bilo kakva reč da im je potrebna, šta god, slobodno se otvorite. Ako bude iko smatrao da ja mogu jednom rečenicom da napravim neki klik ili da ulepšam moment ili dan, da ohrabrim, osnažim, da podelim i promenim neku percepciju koja vam možda nije najkorisnija u trenutku, ja ću to rado učiniti. Tako da slobodno. Hvala, Jelena, to je baš lepo od tebe. Jelenin Instagram imat ćete dole u opisu ovoga videa. Tako da, drage žene, čule ste sve. Slobodno Jelenu kontaktirate ako imate potrebu i hvala vam. Naravno što ste pratili još jednu epizodu podcasta Moć istinitih priča. Nemojte da zaboravite da me zapratite na YouTube-u ili na socijalnim mrežama Facebook, Instagram i TikTok i naravno sve ove informacije možete da nađete na mom web sajtu moćistinitihpriča.com. Jelena, još jednom hvala ti puno na iskrenosti, na otvorenosti i na tvojoj snazi pre svega. Hvala tebi. I, dragi žene, to je bilo to za danas. Vidimo se za 7 dana. Ćao!